su Sky House. Mi smo spali, ja sam i pokazala sam video. Da li to video, ne. Da budem iskren. Da li ste vidjeli to video što sam? Kako ovaki budme. Samo je tu jedno drvo, da može voda da ga privleči. Ne, ili samo ja se zajebljavam. Da malo da pravimo to, da sam imao neki error, da napravimo ako se zove. A da i treba da napravimo sve работи od metala, ali ne detaljno, Kaj vi šta vidite. Znači, ne. Dobro. Čekajte malo da stavim suncobran. Uff, kako mi pala. Ima i ovdje. Ja, kako me nervira mreža, ali ja šta poskoro treba napravim mač. Sam imam jedan block of iron. Dobro. Znači da skinemo ono. Kako se mogu, treba da idemo da skinemo. Ajde mi, ja... Lapis! Imamo da vezano, napravimo još jedan krevet. Imamo još dve, imamo... Možemo sada... 3 ili 2... Koliko treba da napravimo? Dobro, imamo sada 5, ono, dobro, 3 samo će stavimo. Dobro. Ček sad da mi da vidimo. Jao. Ne, dobro. Ja ovdje to je navuno, ali treba više. Ne treba da pojedemo. Da napravimo seme i gdje su bile ovog 30. Kako da to je za djeca ljudi? Tako šta nastavim? Dobro. Čekajte malo kamenja, cobblestone da uzmem. Cobblestone.
baš to za malu kuću me. Ja. Treba još da kopamo, nije dovoljno. Treba 6. Nemamo hrane, ali treba da nabuđamo. Tako ljudi. I ajde sada da se stavimo. Znači, točno sam znao koliko ih treba. Ja. Treba tu stavimo. Ja mislila sam 7, evo ga. Treba i tu jedno, znači... To treba da stavimo tu i ne treba još za ovako uvesti isto. Eto tako. Znam što se desilo. Eto tako. Sve svi da biti popunjeni. Ajmo sada. Ovo treba da zanimamo. Bum. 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 Će umremo. Ja ću budem dead. Da budem dead! Naravno nije bitno. Ne je bitno. Mi dajemo da znamo šta. Ja, čak se neću ovo to nije ovdje. A, evo to pravim. Eto, gotov sam. Evo meć. Nemoj da mi diraš, ti moja kuća. Eto tako. Sada možemo da trčamo, ali nećemo. Ne, nije treba breći, Adam. A sad ne znam mi dosta. Yes. Ja. Kako se ovo desilo? Ljudi, sada nema dovoljno znači urodnik, znači sada sve treba da zemimo. Sada moramo da radimo na tome. Ovo ne treba, nikad ne treba. Nema da ni treba, znači moram da cepam kuću, ali mi treba da napravim. No, dobro, kad odem u urodnik i kad nađem to sve, ja mogu sve da napravim. Snake! Pa da nikad ja nisam vidio Snake na mapu.
Da, sad nikad ne varam. Baš i kadno. Živo. Dobra, ja sam mi se spuštamo, neka vrni nakon dobro. Snake. Ja, koliko se pravi, Kako je zavrlo Snake drvo je poraz. On je, još ovo nisam vidio. Još ovo nisam vidio. Ja. Ovo je nesmišno. Dobro, mi idemo rodnik. Pa neka se stvori s nekolikom. Amo neko će gađamo, a? Stavi velite. So, bum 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 bum. Dobro, nije važno da uzmem ovdje ugal. Ugal. Tako. Pala puno. Vidi, vidi. Čakaj, imam nešto za tebe. Bum, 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 bum. Samo jedno. Ajde, bre. Evo ga spamne! Evo ga spamne! Spam, pam, pam. Pam. Što će pečurka, pečurka. Jao, ovo mi treba. Ali sa spamner drugo nešto će pre. XP. Monitor na XP, a? Tak će. Znači treba ovdje da znamo. Onda gledam, dobro, nije to bitno. Ovaka stikis. Evo ovako. Neke ovako ovo da uzmemo. Hvala. Evo ovako, hvala ljudi. Znači. Evo ovako i kako mi da se skačem. Imam lopat. Hajde vam i ovo da uzmem. Ja, kakaj me nervira. Dobro, evo ga, šunjak. Eto tako, da vidimo da li vrne sneg. Vrni, brate, vrni. Ja. Ovo nije dobro. Dobro, i nemamo više drva. Imamo, mislim, ali ne od to. Dobro, imamo drva, imamo sve. Ili će prelažemo drugi epizod. Samo čak sam ovo da uzmem, ću reći da se zboguvamo. Da se zboguvamo. Ništa. I, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ovaj video vidimo se vrlo skoro.
goodbye, ciao.